Aneli Ahmić je kao drugoplasirana osvojila 50.000 evra. Ipak za realitije vezuje dosta tužnih stvari. Aneli Ahmić, drugoplasirana učesnica 7. sezone realitija Zadrugo, osvojila je 50.000 evra, a sada je prvi put javno progovorila o svom učešću u vezi sa Markom Njuševićem Janjušem. Nakon uzbudljivog finala Aneli izrazila zahvalnost svojim fanovima i publici koje je podržavala tokom trajanja realitija. Osvrćući se na svoje iskustvo u eliti, Aneli istakla koliko joj je boravak u realitiju pomogao da se razvije kao osoba. Takođe, Aneli je otvoreno govorila o svojoj propuloj vezi sa Markom Njuševićem Janjušem, koja je izazvala mnogo pažnje tokom njenog boravka u realitiju. Čula se sa svojom ćerkom Norom. Aneli je potvrdila da je pričala sa Norom telefonom. Jesam, rekla mi je da me voli i da jedva čeka da me vidi. Potom se osvrnula na Janjuša i da li je on zvao. Jako sam umorna, mene nije Janjuš dovezao, a on nema ni položeno. Moram da kažem da sam prezadovoljna učešćima, ovo je moja pobjeda, iako su mi ljudi omalovažavali. Drago mi je što smo ostale Anita i ja kao dve majke. Janjuš mi nije čestitao, nisam očekivala od njega ni čestitku ni poziv. On je mene mnogo povredio, nemam on i ja u čemu da pričamo. Moram da kažem da od naših planova nema ništa, rekla je Aneli.